postali su poznati po humanitarnim koncertima za koje se upad plaća dugotrajnom namirnicom, a sada su otišli korak dalje u pokušaju da pomognu onima kojima je to potrebno. Neformalna grupa, pomoć ugroženim Nišlijama, pokrenula je akciju prikupljanja plastičnih zatvarača, a novcem od njihovog recikliranja kupit će električna kolica za osobe sa invaliditetom i druga ortopedska pomagala. To je nešto što građane Niša ništa ne košta, dakle nije potreban nikakav novac, potrebno je samo malo svesti kako po ekološkom pitanju ne bacati pet ambalažu svuda i svaku da ne ružiti grad, a prikupljujući te čepove ujedno možemo biti i humani. Svi su pozvani da pomognu i učestvuju u ovom, kako oni kažu, humanitarnom čepeningu. Zatvarači se prikupljaju na više punktova u gradu, radnim danima u butiku Zeleni Akaid u Niškoj banji, prostorijama plesne škole Step u Banovini ponedeljkom, sredom i petkom od 19 do 21 sat, u prostorijama radiotelevizije Belami, a postavljena je i kanta na letnjoj pozornici dok traju filmski susreti. Akciji se priključila i Nišlika Marina Adamović, humanitarka, i sama u kolicima svakodnevno u Obrenovićevoj prikuplja donacije. Se mi pitaju da li meni treba dati ili recimo da bacaju u ovu kutiju ili ne znam tako se kese pored, tako se uvijek se nađe neki način. Jel ima dosta, jeste dosta čepova skupili? Pa u početku je bilo malo više, mislim sad je trenutno zatišje. Humanitarna matematika kaže, u 1 kilogram ide 350 zatvarača, milion čepova teži 3 tone, a u novcu to je 90.000 dinara. Odlučili su da kupe polovna kolica kako bi ih dobilo što više osoba sa invaliditetom. Ovim tempom prva kolica u Niš bi trebalo da stignu polovinom oktobra. Oko 300 i nešto kilograma plastičnih zatvarača je do sada skupljeno. Ali, rekao sam već, pravi efekti se tek očekuju kada individualna domaćinstva koja obešeno u špajzu na kesici skupljaju jedan po jedan za pušač, a kada se te kese napune i počnu da stižu. A čepovi i plastične flaše, nažalost, najčešće ne završavaju u kantama za reciklažu. Ovo je uobičajena slika Nišave. Vode gotovo da nema, ali zato plastičnih flaša i kojekakvog đubreta ima na pretek. Čepening će možda da promeni i tu sliku.